Ja sam Radonja Ilić iz Kragujevca, zvani Raša, zapošljen, stambeno obezbeđen, 40 godina, sam živim. Pa prijavio sam se na broj telefona i da bi našao srodnu dušu, da bi imao neku sreću u životu i tako. Ljubavne iskustva su bila dobra, bila su i nekad i loša i tako. Imao sam najdužu vezu 8 godina. Pa rasturili smo se. Sam sam već 7 godina. Pa volim da je normalna i da je domaćica i tako. Po mogućnosti da je plava. Pa kad sam slobodan, ujutro ustanem, popijem kafu, doručkujem. Preko leta odem na bazen ili na jezero, kad imam slobodno vreme. Žena u vezi kod mene može da očekuje poštovanje, nežnosti i razumevanje. Evo, doći ćemo ovde u jednoj lokalnoj vinariji da se upoznam sa mladom i da popijemo neko piće ili tako nešto. Da uživam u ovom divnom pogledu. Pogled na Dunav. Ajde, mladoženja! Gde si, čoveče? O, gde ste? Češ ti da se ženiš ili nećeš? Pa, se ženim. Pa evo, ja čekam, mlada pa čeka. Pa ste doveli mladu. Mi smo, pa nego šta? E, znaš pa ti kad smo mi još stigle? O, pa dobro. Ima dobro. Već 20 minuta. Zdravo, ja sam Radonja. Ja sam Bojana, drago mi je. Drago mene. Kako si, Radonja? Pa dobro, da kažem. Imaš neki nadimak? Imam, Raša. Raša? Dobro. Da. Danas i onda Raša. Dobro. Rašo, spreman si da se ženiš? Pa spreman sam. Pa šta je bilo? Kako se nisi ženio do sada? Ili si bio ženjen? Šta je bilo? Nisam bio ženjen. Ne? Ne. Zašto? Imao sam probleme, ali imao sam roditelje nepokretne, gledao sam roditelje i tako. Kad sam trebao se ženim, nisam mogao. A je li bila neka veza ozbiljna? Pa jeste, jeste. Jest. Bila je 8 godina veza. Pa... pa dosta, boga mi. I tako. Imali još neke veze i vezice, nije samo to, ali... Dobro, to je bilo ozbiljno, znači to je bilo baš pred ženitbu, jel? Da, da. I šta bi? Pobeže mlad. Pa pobegao, da. Nije to bilo to? Pa nije. Pa da, to je uvek... To je sudbina. To je uvek razlog raskida, nije to to, kaže. Pa nije. Moguće je, strašno. Ajde da vidimo da li ćemo da nađemo sad nešto da valja. Pa ajde, daj Bože, vidit ćemo. Ti si već učestvovao, jel tako? Jesam. I šta je bilo tada? Nije ti se dopala mlada? Pa onako, nije. Iskreno da kažem. Nije to bilo to? Pa nije bilo to, da. Dobro. Treba naći srodne duše, a nije to. I hemija neka mora da postoji. Znači, hemija da se rodi, pazi. Ova je baš fina. Dobro, vidit ćemo je. Dobra, vesela, voli da se smeje. Pa ja volim da se smeje. Snimala je više puta, možda si je i gledao. Pa možda, vidit ćemo je. Dok ne vidim, još ne znam. Ajde, sad ćeš da je vidiš, jesi spreman? Jesam. Ćemo da krenemo onda zajedno ka njoj? Može. Ajde. Ja se zovem Slađana Đurović, dolazim iz Beograda, iz Kaluđerice, imam 33 godine i prijavila sam se za provodadžije da bi našla srodnu dušu. Tražim momka koji je iskren, dobar, koji je vredan, ozbiljan i koji želi porodicu, brak, decu. O sebi bih rekla da sam emotivna, romantična, dobra, devojka, iskrena, verna i da jednostavno želim da nađem nekog momka koji je takav kao ja i koji želi porodicu, decu, koji jednostavno ne želi da vara, niti je takav čovek. Moja ljubavna iskustva dosadašnja su, da kažem, srednje žalostno. Uglavnom sam imala momke koji su varali ili koji su krali. Moja interesovanja su muzika, crtanje, šetnja pored reke i volim da komuniciram preko društvenih mreža, da se dopisujem i da izlazim. Očekujemo današnjeg dana da je kandidat sličan kao ja, da voli da kuva, da sprema, da je ozbiljan, da želi porodicu, brak,
Nije bitan izgled, bitna je dobra duša, naravno u svakom slučaju izgled je bitan kad na prvu ruku pogledaš dečka, mora da ti se svidi u oči, usne, nebitno, a posle duša kad malo više razgovaraš, ali svakako nije presudan fizički izgled, bitno da su slična interesovanja. E, opet ti i ja. Opet. Po ko zna koji put? Po peti, šesti. Ja obožavam s tobom da snimam, meni je ja super. Ja isto, ti si meni omiljena voditeljka. Ej, ti si meni omiljena kandidatkinja. Joj, ne ljuti će se ove drugi. Neće da nam zamere. Neće. Slušaj, evo, ponovo, ajmo i ovo na novo. Našli smo novog, da li će da ti se svidi? Ne znam, izvolite, probaj pa da vidimo. Ja se nadam da će mi se svidjeti bar ovaj put. On kaže mora da proradi hemija. E pa to. I rekao je da voli plavuše. A, pa dobro, da, ja sam sad trenutno pepeljasta. Ti si prava. I kaže, šta mi ješ rekao, da bude domaćica, rekao, Slađa ti odlična domaćica i da je, šta je reći, da je dobra, da je to tako nešto. Ja rekao, sve imam danas za tebe. Pa vidjet ćemo, sve zavisi od njega i od mene, naravno. Ajde, kreni polako tamo, pa ću da dođem posle da vidim, da izvidim situaciju. Srećno. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Slađa. Ja sam Radonja, zvani Rašo. Drago mi je. Odakle ste, Slađo? Ja sam iz Beograda. Baš iz Beograda? Iz Beograda, da. Iz Kaluđerice. Iz Kaluđerice? Da. Čim se bavite? Bavim se čišćenjem objekata poslovnih, kancelarija i tako. Pa dobro, to je pošteni posao. Da. Ti čime se baviš? Ja sam zapošljen, ali sad radim ono sezonske poslove, berbi voća i posle zimi radim na kuponiku kao konobar ili na Staroj planini, ili sve zavisi. Gde me pozovu i gde bolje plaćaju. A, pa lepo. Bitno da se radi. Pa radi se, radi se. Da. Vi s kim živite? Pa, živim trenutno sama. Sama? Da, sama. E, ja sam sam. Majka mi umrla, sad će godišnjica 5. augusta. I sam sam, imam ovaj, krov nad glavom, imam kuću, imam zapošljen, imam platu, imam sve super. Samo mi treba srodna duša. Samo ti treba srodna duša, da, žena ti treba. Da, žena. Reci mi ovako, jer izlaziš negde? Pa kad imam slobodno vreme, izlazim. A, pa lepo, pa da isto koji ja isto. Koje si godište? 40 godina. 40, o, pa nije velika razlika, imam 33. Pa dobro, taman. Da, taman. Reci mi šta si horoskop? Blizanac. Blizanac, ja sam riba. O, pa dobro. Znate da plivate? A znaš, ne, hoćemo na ti ili na... Na ti, nemoj, molim. A znaš da plivaš? Ne znam. Ne znaš? Evo, ja ću te naučiti, ajde plivam u Dunav. Ma nemoj, molim da se udavim odmah. Ma neće. Ja ću te čuvati. Ako me korona nije odvela, ima da me odvede Dunav. Evo da plivam, ajde viš kako je Dunav, pogledaj koji je čist sad, ti. Neka ne bi. Imaju tu čamci spasioci, nećemo što da... Može drugom prilikom, to treba malo više vremena. Ne mogu ja tek da me umučiš u vodu, aj čao. Pa nećemo se umočiti, nego ćemo se kupati, plivati. Pa dobro, to ti je to, uđeš u vodu, aj čao. Dobro. Dobro. Reci mi ovako, imaš neki hobi? Pa imam. Frizer sam. Frizer? Da. O, pa lepo, možda pravi žene i frizure. Pa može, što da ne. Opa, le, znaš kikice da praviš. Pa znam, minivao. Meni trenutno kratka kosa, šišala sam se skoro, pa mi je kratka mi porasta. A baš ti je lepa kosa, majke. Hvala. A lepe oči još. Hvala. Majke. Super i ti lepo izgledaš. E, vreme je da se malo osvežite. O, vince, hvala. Roze. Vino ne odbijam. Izvolite. E, hvala. Evo, hvala vas, gospodine. Kakvi su prvi utisci? Pa dobri, nisu loši. Nisu loši? Nije loši. Dobro, okay. Ajde sada neka rastu samo. Da. Sve bolje i bolje da budu. Sada se proradi. Dobro. Živjeli? Živjeli, da si živi zdravo 100 godina. I vi isto, da živite 500 godina. Misliš i ti isto. Nemoj, molite vi. Ti, izvini. Ti. Dobro vino. Odlično. Šta slušaš od muzike? Sve. Sve? Da. To slušaju mladi. To je ono, Davorike, Dajke, Davorike. Da, čas motorka, čas trupci motorka. Da, Zorka motorka, trupci. Dobri.
i tako. Recimo, a vi šta slušate? Šta slušaš ti od muzike? Ja slušam i 80-te i 90-te i južno. Biće dobro. Pesma lepo govori. Da, pesma lepo govori. Da. Tako da i u slobodno vreme izlazim, šetam malo. A koliko si puta snimala emisiju do sada, kažete mi? Kaže i mi. Pa ja iskreno više puta sam pokušavam da nađem nekoga, ali... Pa evo ja sam taj koji si našao. Ili se on meni ne dopadne, ili se ja njemu ili kako. Lepe oči zelene. Zelene oči bile su tvoje. Pa imam smeđe, da te nije Vince udarilo. Nije dobro Vince, bre, super vino, majke. Vince, pa imam smeđe. Možda od sunca mi malo menjam boju. Ovo je prošlogodišnja berba, 100%. Ma, vino je prelepo. Nego od ovog sunca ne vidiš moju boju oči. Jel me nisi dobro vidio? Vidim, ja sam... Ej, mora da me nisi dobro vidio čim sam ti lepa. Lepa si, lepe si ko sam. Lepa, lepa. Da. Ko šat ga repa. Ali ja šat ga repu ne volim. Ne voliš? Ne. To ujelo kad se stavio. A krastavac, kaktus. Po mogućnosti da je mlad krastavac. E. Ja volim sve i krastavac i šengarepu karfilu, iako se po meni ne vidi. A dobro, dobro, ja volim to sve, ali šengarepu ne volim. Ja volim sve. Sve povrće i voće i meso i sve. U svežem stanju jedete ili u barenu kuvanju? Pa više u kuvanu. Dobro. Više u kuvanu. Da, dobro. Sirovo baš i ne toliko. A ti što imaš od hobije, šta se ti bavi, čimi se baviš? Pa ja volim da pevam u slobodno vreme kod kući za svoju dušu. Volim da šetam tako pored reke i to je. Dobro, možeš jednu pesmu da mi pevaš? Pa sad mogu samo da se setim koju biti pevao. Ma koju dođe ti tebe na pamet pevaj? Neku ljubavnu? Aj bilo koju, aj neku koju znaš. Kao Slavuj. Treba da snimiš ko se... Oaj bre, ploču sad, ploču. Ploču, do ploče dok stigneš, ohoho. Ja to za svoju dušu dok me niko ne čuje. Sad već počinjem da sumnjam da ne znaš ni jednu drugu pesmu da otpevaš, čoveče. Pa ja ne mogu... Svaki put kad mi snimamo ona istu, hvata se za istu pesmu. Pa ne mogu da se setim. To možda je pogodila pesma. Daj nešto bre drugo. Ti da izabereš. Ja sam žalostan, nosim crninu za majku, ja bih pevao, ja isto znam dobro da pevam. Dobro, ako ne možeš sada, to je u redu. Ali imaš neku želju, možda ona tebi da otpeva nešto. Ali sve zavisi da li... Da li znaš? Ma nema, po njenom izboru, ona bira neka peva. Pa po njenom izboru je samo ova pesma, svaki put, veruj mi. Doste, pa ja verujem, to ne mogu da se setim, ali veruj mi Boku, kad dođem kući, ja se setim svih živih pesama. Ali trenutno ne mogu da... Pa nisi mi se dobro danas pripremila. Dobro, nema veze, neću da te... Ona može peva uz telefon, čita telefon i peva. Neću da vas mučim, ali možda se setiš kad popišeš malo. Pa seti. Daj ti još malo, pa ću ja da se setim. Ne mogu stvarno da se setim, ja to stalno mi u glavi, ali... A dobro, što se ne sunčeš malo da dobiješ boju? Pogledaj kako sam ja boju dobio, pogledaj. Pa dobro, ne idemo. Posao, kuće posao, radim po ceo dan, pa zato. Dobro, znaš onu pesmu od Ekrema Jeremića, posao, kuća. Kuća, posao, posao, kuća. Čekaj, ja ne mogu da se setim kako... Ma dobro, super, pevala si dobro, majka. Od Dragane Mirković. A dobro, hoće se ti udaš, kažeš ti meni. A? Hoće se udaš. Pa hoću ako nađem srodnu dušu. Pa evo ja sam tu. Pa mora hemija da proradi. Pa hemija, evo vidiš, vino pijemo, sad ćeš malo, sad će nam uđe u nogo. Dok vino uđe u krv. Hemija, pa ne znam šta da ti kažem. Evo se dodirnemo, vidiš. Pa ladan si, ladan si. Pa ja sam ladan. Man si ladan za ovu ručinu. Evo vidiš. A ti si topla ko žar. Greme, sunce. Ja sam se znajla. Znači, rešila sad da sudeš, znači našla si sreću, jel? Pa ja pokušavam već koliko puta, pa će vidimo. Još koliko će snimiš puta? Pa dok ne nađem. Pa evo, našla si bre. Pa dobro, vidjet ćemo, ne može tako odjednom, ej, ti si moja srodna duša, čekaj. Pa ne odjednom, nego da razmenimo brojeve telefona, pa se dogovorimo, dođeš ti kod mene u Kragujevcu, da te ja prošetam kroz Šumadiju i poslije da razmisliš. I u koga treba se zaljubim?
U mene. U Šumadiju, u šumu, u prvo u mene, prirodu, pa u tebe. Ne, prvo u mene, pa posle u Šumadiji, u prirodi. A dobro, vidjet ćemo. Tamo ćete naći da neku malu rečicu da se kupaš, tu ne možeš udaviti. Ne mogu. Ne dokle može. Je voda? Ako hoćeš, možeš do koleni pa poviše gore, do pojasa. S obzirom sam ja minijatura, valjda meni nije do glave gore. Pa dobro, da evo dokle ti je suknica, može do tu dubine, pa malo. E mi malo dublje. Gde je ispod suknice dublje? Ima ispod suknice dublje, da. Rečica potok koji teče. Eto. Ali je dubok taj potok? Dubok. Dubok? Dobro. Vidit ćemo izvorište njegovo. Dokle ide? Da, da ide. Ali izviruje. Na površinu zemlje ili izviruje iz dubine stene? I dokle izviruje? A izviruje iz dubine stene, odakle izviruje? Iz stene. Iz stene? Dubin. Aha. A dobro, mnogo je hladna voda kad izviruje. Pa sve je hladno. Sve ti je hladno. Sve. Izgoreno su ovo sunce, vrat. Ja dobio boju, ali to bađeš ti... Ja sunčanicu sam dobila. Ti treba neka krema za mazanje ovo da ne pregoriš. Znaš šta, mene je ovo sunce upeklo, ja više tebe ni ne vidim. Dobro. Ajmo mi u hladne. Ajde, idemo. Ajde, ajde. Ajde, ponesi čašicu. Ajde. Nemoj se sapleteš, polako. Rekli su vladovinu, evo da sedne, izvolite slađo da sednete ovde hvala, u vladovini. Hvala, baš si pravi džentlmen. Hvala, hvala. Izvolite. A? Sedite, opustite se. I tako slađo ovde. Da li bi došla ti u Kragujevac? Pa, došla bi. Što da ne? Da upoznaš grad ako ne ništa. Sa mene si upoznala da upoznaš i grad. Da, da prošetam malo, da vidim grad i to. Pa da, dokle leto. Zimi nije lepo tamo. Kako nije? Pa nije lepo preko leta, zimi nije baš. Pa dobro, nigde nije preko zimi lepo. Ma ima lepo na planine. Pa dobro, planine, ali grad kao grad nije. Pa da. U Beogradu kad se spusti sneg, boga mi, ne možeš ne hodaš, samo se klizaš. Tako da... da ali ima neko brdo u Beogradu da se klizamo. Pa imaš tamo avala. Avala, to. Uzem mi reč iz usta. Viš kako ti znaš? Pa znam isto, ovaj je geografiju. Aha. Pa tamo piše Avala, neki najveći vrh u Beogradu. Jeste Avala. Jeste. A lepo mesto to tamo. Jeste, prelepo mesto. Da. A to pored Dunava ili pored Save ili gde? Nema reke. Nema reke? Nema. Dobro, lepa priroda. Jeste, šuma. A hoće me vodiš tamo krivina. Ja kad dođem u Beograd? Ja hoću, vodit ću te. A možemo se izgubimo tamo? Nećem, uđem u autobus i tamo direktno do Avale. Dobro, žive. Živjeli. Za naše poznanstvo. Poznanstvo. Da. Da si živ i zdraviš 100 godina. Ti 500. Nemoj ja duže. Ako ište bar isto, po 100 godina. Pa možda. Ima ona pesma. Lepo peviš. Hvala. A lepo izgledaš. Hvala, hvala. Takve osobe ja ženske volim, koje su malo niže od mene, da ne može niže da me biju po glavi gore, znaš. A ovako može samo da me gaze kad igram da. Pored njih. Da ti kažem, sam malo našalim na svoj račun, mene je lakše preskočiti nego zubići. A ne, ne, dobro, dobro, ti možeš samo da me gaziš, a ne možeš da me biješ da gore lako po glavi. Boga mi, ako te zgazim, ko pljeskavica si. Dobro, kada bude ko ćevap, ako bude ko pljeskavica. Možeš i ko ćevap. Dobro, ćevap moraš da uvaljaš, a kao pljeskavica samo zgaziš i spljeskaš. Ti... Da i samo baciš na roštilju i tamo. Eto, se roštiljaš. Dobro. Pa znaš da roštiljaš? Ne znam. Pa ja ću ti pokažem. Znam da kuvam sarme, punjene paprike, kolače da pravim, paprikaš, pasu. A pitu, znaš da praviš ili mi? Znam i pitu, ali ne znam kore, nego... Ja ću ti pokažem da razvijem. To ne znam. Od gotovih kora. Ma ja ću ti pokažem, ja znam to da radim. Eto, ti znaš? Da. Eto, vidiš. Ja ću ti pokažem, ono je drveno, ima oklagija, kako se zove? Aha, oklagija. Da, i samo staviš neko malo brašno oklagijom. I samo uvaljaš.
Ne valjaš malo sa oklagivom, posle da. Razvlačiš kore i napraviš pitu sa spanaćem. Ili sa domaćim zeljem. Ne, ja volim pitu sa kupusom, volim pitu picu, volim pitu mesu. Dobro, napravit ću ti ja to sve kad dođeš kod mene. Može. Joj, čuti sad, si mi otvorio petić. A ima kod nas, gledaj, ja sam rodom sa Kosova, kod nas ima specijalitet jedan, posač što se radi. Zove se filija. Posač. Pravi se testo kao za polačinke i retko i to ide kao ruža. Staviš u tepsiju, pa sač, pa sve tako redom, dok li napuniš tepsiju. I stavlja se kajmak, sir za etin. Morat ću da probam. Sad mi ide voda na. Kad dođeš ti kod mene, ja ću da napravim. Imam sve. Samo treba neko da meša ono testo. Da meša. Čime? Prvo rukom, posle kutlačom pa, pa ili mikser. Pa posle cela da meša, jel? Treba. Pa treba neko da meša. Mene treba žena u kući. Naravno. Pa majke. Ma kome ne treba? A tebe ko je domaćin, treba mu žena. Ko će da kuva, ko će da sprema. Da. I ne ti samo kod mene nema šta da radiš. Samo da spremaš, samo da, jedemo i nešto da... I da, da. I da se posprema u kući malo ono. Znaš šta to treba, znači. Nema šta ja da ti kažem šta, u kući. Treba se počistiti malo. Normalno malo, ono. To. Ja se inako bavim. I to je to. Nemaš baštu, nemaš stoku, nemaš ništa, ništa, ništa. Samo da kuvaš. Imam, imam macu, imao sam i kuće. To ti je to. To volim da držim macu i kuće. Mađora imam dobro. Šarenog mađora, srnobelog. Mnogo je pametan. Ja sam imala jednog mačora isto prelepog. Zove se Marko. Uzeo kobasicu i moja mama da guvati. On sakrije se i nije htela da ga udari, nego mu cela dala pola kobasice, pa ko će se naljuti na mač. Uzeo u zube i beži sa kobasicom. Preslatko mač isto. I papagaja imam ja, Kikija. On priča, Kiki ljubav, bebo. A moj mačak, on skače sa kreveta, na vrata, otvara vrata i ide u kupatilo u WC. Pametno mače. Pa pametan. Da. Pa danas su pametnije životinje ljudi, što jeste, jeste. Jeste, ja. Da. Šta imaš još da pitaš mene? Ti mene? Ja sam tebi pitao sve, samo da dođeš kod mene i to je to. Samo da ili ne i to je to, šalic. Ne, prije samo da vidiš tamo kako šta. Mi gledaj, ovako... golupčići moji. Kako je? Dobro je. Dobro je. Mogu ja kod tebe malo? Možeš, možeš. Može. E, hvala lepo. A vrućina? Boga mi jeste, vidim, vi ste pobegli malo u hlad. Jesi. Nismo mogli da izdržim. A i osunčali ste se. E, ali ti moraš malo na sunce da izađeš, čoveče. Bela pa mora dobije vitamin D, vitamin D treba da dobije. Morat ću Nadu da ide. Da je vodiš Nadu, jesi čuo? Hoću. A ne znam ja Beograd, ona će mi pokaže Beograd. Ona tebe Nadu, ti nju vodi već gde možeš. Da, ja ću da je vodim u etno selo kod Knića. On će mene ovdje na Dunav. Može. Evo i ovdje na Dunav, možemo sad odmah idemo da plivamo. Ona kaže da ne zna da pliva. Moraš da je naučiš. Pa ću da je naučim. Ne zna. A svi obećavaju, niko neće stvarno da je nauči. A ne, ja ću te naučim 100%. Sigurno? Sigurno. A dobro, držim te za reč. Možeš odmah danas ako 100%. Hoćeš. 100%. A trebali bi malo se spustiti do vode da prošetate. E, vrućina, došli smo, stvarno, došli smo do dela kada ti ovaj, dodeljujem nagradu. Što si bio danas dobar mnogo. Dobro, nagrada. E, tvoja nagrada je poklon paket od našeg sponzora Medela. E, hvala. Tu su ti slatkiši za tebe. Izvolite. E, hvala vam. Eto, nagradu si dobio, a da li ćeš slađu dobiti, to će ona... Ja se nadam da hoću. To će ona da odluči. Razmerit ćemo brojeve telefona, da. Pa ćemo se dogovoriti. Lepo, može, slažem se. Da što upoznam, se mene tiče, slažem. Da je upoznat za Šumadijom. Ona je mene upoznala, samo i Šumadiju da je upoznam i to je to. Da se duplo zaljubi. Pa duplo. Pa nego šta. E, ljudi, ostavljam vam se još malo da pričate i... Slađe onda polako da krećemo da. Mi dalje. Paši. Eto. Dobro. Domaćine, jesi uživao danas? Jesam, jesam. Pa jesi, znam šta ti fali, čoveče. Pa lepo smo mi mladu doveli ovde. Doveli smo ti mladu, na noge, bre, da. Bre. Na noge. Ovde u ovom lepom ambijentu, pogled, romantika. Ajde, ostavljam vas pa uživajte još malo. Dobro, vidim se. Svako dobro? Eto, vidiš. Meni je baš drago što smo se upoznali. I meni je drago. Ja se nadam da ćemo ostati u kontaktu, makar kao prijatelj, eto, pa čisto da, da se... Ja se vidimo da mi pokažeš Kragujevac i tako to. Hoću. E. Ništa, eto, ja sad idem, pa se onda... Dobro, ćemo se poljubimo? Da, pa može. Nisam kupio ništa za poklon, majke mi. Ma, ništa.
nikakav problem. Drugi put, kad dođete u Kragujevac, dobit ćete sve od mene. Opušteno. Važi. Vidimo. Hvala, doviđenja. Moj prvi utisak kad sam upoznao Slađu, ostao mi je baš dobar i ja bih rekao da je osoba za moju dušu. Pa dopalo mi se njena iskrenost i njena opuštenost, ono opuštena ženska pevala i to, baš mi se svidelo. A ja bih rekao možda će biti nešto među meni nje, primetio sam poglede njene, pa ja bih rekao da je proradila hemija. Jeste, proradila je hemija, 100%. Pa evo, pili smo tu piće, gledali smo na Dunav, tako i uživali smo. Sve dame kojim se svidim, neka mi se jave, od 35 do 42 godine, sve slobodne dame možu i mlađe dame sa decom, sa jednim detetom, primjer, za ženskim detetom, jedino samo da se dogovorimo. Ja sam slobodan, sam živim, imam krov nad glavom, imam svoju kuću i to je to. Da mi se javi na broj telefona. 065-354-9191. 065-354-9191. Raša. Evo, pozdravljam svima. Samo neka mi se javi. O, pa kako cveće. Ako ovako vodi računa o cveću, mogu misliti kako tek o ženi vodi računa. Evo mene ponovo sa vama, dragi gledaoci, da zamenim moju koleginicu Bojanu i da našu Slađu upoznam sa drugim kandidatom. Trenutno se nalazimo u jednom prelepom mestu, Veliki Crljeni, i nadam se da će se dopasti ovaj kandidat, malo je stariji od nje, ali je pravi džentlmen, veoma interesantan, pa hajde da ga predstavimo u stvari i da ih upoznamo. A onda da vidimo šta će tu biti. Da vidim gde je mladoženja. Ja sam Nebojša Stolić. Rođen u Prištini, živim u selu Ugljare. Rođen sam 23.7.73. Imam 50 godina. Radim u elektrani Elektroprivrede Srbije. Po terenu sam. Radim 30 godina. Volim da šetam, da ti kažem pravo, a i radim puno. Ja sam ovde po terenu, radim, ne znam kako ti objasnim. Radimo 7 u 7 svaki dan. Kad je remont, kad nije remont, volim da šetam. Evo sad, ja dobio sam, idem na more, septembra. Pa mogu i povedem, samo ako hoće, dobro volja. Zato što sam ja samo sebe naš ubacio, a mogu i da popravim to, pošto sam uzeo polopansijan, mogu da je pun pansijan. Ali tražim da je normalna, plava, da to zbog sebe tražim ništa drugo. Da nisam sam. Da zna da kuva, da spremam i to. Ja sam super. Ja spremam sve. Radim sve, pa može sve, i pažnju, i ljubav, i ne znam šta, kako da ti kažem. Pa gde si, čoveče? Evo me. Zdravo. Irena, drago mi je. Ajde, ja ću pored tebe. Šta ima? Nema ništa. Jo, kakav šešir, čekaj da ga probam. Probaj. A? Nego imam ovu kiku, pa mi možda čudno stoji. Možda. Je li tebi bolje da isprobam malo? Možda. Tebi mnogo bolje stoji, ali već neću da te sad smaram ako nećeš da ga nosiš. Kako si mi, Nebojša? Pa, da ti kažem, dobro, nije loš. A lepo ti se slaže košulja uz oči. Dobar izbor. Ne znam. Da budeš lep za mladu. Pa da.
Jel ti vaćaš računa o ovom cveću? Da. Kako je ovako lepo, bujno, ništa mu ne fali. Zalivom. Meni se sve osuši. Zalivom. Jel da? Da. Tako i u ljubavi, posvećaš pažnju. To ću da vidim u ljubavi kako. Kako bude. Ima pesma, da ima ljubavi, lakše sve bilo bi. Biće posle. Biće ljubavi. Biće posle. Oho, jesi se pripremio za našu kandidatkinju? Pa jesam. Da. Psihički i fizički, šta? Sve je kompletno. Dobro, to je bitno. Sve je kompletno. Pa vidim kako. Odakle, šta je to? Jel ti smeta ako je mlađe ili starije? Ne mislim. Ne. Samo ne volim da je starije odmah. E pa dobro, nije starije. Ajde. To ne volim. Nije starije. To ću da ti kažem odmah. Mlađe. Mlađe može, mlađe ali i da je slađa. Ej, jes, i mlađa i slatka je. Dobro. Ništa. Idem ja po nju. Ovo je vaš dan. Da. Uživajte, potrudi se, nadam se da će se i ona potruditi. I to ti je to. Dobro. I nadam se da će ti biti Italija. Pa dobro. Za ljubav. Evo stiže poruke. Ajde, pa to, tražen si, tražen si. Pa šta da ti kažem? Kako ti se čini, a? Virni malo slobodno, ako ti se... Dobro, dobro. Ajmo, ajmo. Ovako. Što je? Nadam se da će... Ono, da će mu bakar... Biti okej. Da, da će biti sve okej. Izvoli, slobodno tu sedi. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Slađa. Ja sam Ljubiš. Drago mi je. Baš je toplo napolje. Jeste? Da. Evo da pitamo, dakle, dolaziš? Dolazim iz Beograda. Dobro. Da. Radiš negde? Radim, da. Gde? Održavam poslovne objekte, kancelarije. Super. Da. Vi? Ja isto radim. Aha. Evo prvidi ko su. Mislim tu... U Kolubari. U Kolubari? Da. O, pa lepo. Koliko godina imate? 50. 50. Ja godinu ne krijem nikad u životu. Pa lepo. Ja 33. Pa dobro. Da. Mislim, glupo da pitam, damo za godinu. Ja sam sama rekla. Pa dobro, dobro, nije problem. Da. Živite sami ili kako? Da, da, sama, u Kaluđerici u Beogradu. Pa dobro. Ja sam ovdje sam, ali ovdje sam privatno. Aha. Ovdje stanujem privatno radim, a ja sam sa Kosovom. A, pa lepo. Tako, ne znam šta drugo ti kažem. Ja tražim, šta ti kažem pravo, da nisam sam. Da. Kažem, što? Ništa mi drugo. Jednostavno ne znači da znaš da spremaš, ne znaš da spremaš, to isto može da se dogodimo zajedno, to nije problem nikakav. Ne znam šta drugo ti kažem. Recite mi ovako, jeste bili u braku i to? Ne. Niste bili? Ne. Ovo je drugi put što sam se prijavio. A vi ste bili? Bili sam i jedan put. Da. To je bilo u Kraljevu, sad je posle dve godine, ja mislim da ima dve godine. Uh-huh. Sad sam se ponovo, stvari oni su zvali i mene, ali pre toga sam ja zvao, sam se ponovo prijavio da probam tu sreću, drugu da vidim. Uh-huh. Ako ne može drugu, može i treću i tako da. To. Da. Mene to samo, što da ti kažem pravo, volim da šetam, volim da izlazim. Evo imam novo auto, sam kupio. Pa lepo. Šetam, idem na Zlatibor. Evo sada, sve zavisi kako budeš, da hoće da ostaneš, neće da ostaneš. Ja 6. septembra dobio preko firme, idem na more. Pa lepo, super. To je to. Ja sam prošle godine bila na moru. A to je to, mislim, nema šta. Da. Što bi pevao, prem pokojnik, kuća, posao, to je to. E, posao, kuća, kuća, posao. Idem kolima svaki dan na posao i to je to. Da. Idem kolima na posao, mislim, ne. Ne idem. To je super, to je to je, mislim, to je i blizu poslu. Pa mene mi je blizu, ali ja radim od 7 do 7, znaš, pošto je, počinje remont, imam da... Uh-huh. Ja, ne znam šta drugo. A koji posao radite u Kolubari? Radim sve živo, i peskarenje, i pravar, i sve. Imam, mislim, da li smem da kažem da imam dobru platu, ne smem, to je već nešto drugo. Da, da, znam da su tamo, mislim da, imam prijatelje iz kluba. Ne hoću ti kažem, imam za sebe da izađem, da prošetam, da ušparam neki dinar, da. Tako ti kažem pravo. To je super, još živite sami pa i tako ne, možete. Ne, ovdje, ja sam, momentalno sad živim samo sa majkom, majka mi je dole na Kosovu. Aha.
Imam burazera, on je u Francusku, sestra udata, ima troje djece. Oni isto tamo žive na Kosovu. Mm-hmm. Tako da sam samo ja i Marka. Otac mi je umao pre 5 godina. Eto. Ali nisam imao vrijeme kada se ženim. Sve tako posao. To je to. Za drugo. A dobro, nikad nije kasno. Nije. Pa? Možda vam se javi neko tu. Pa ne znam. Nikad se ne zna. Ne znam. Zato sam pozvao, stvari pozvali oni mene, a zvao sam ja pre toga. Prošli put kad sam bili u Kraljevu, bila mi je Tara. Uh-huh. Da. Voditeljka. I onda nije htjela da ostane, šta znam, nije to, nam pojma. A onda posle 2 godine... A su vam se javljale ovako žene? Ba, jesu. Pa to. Kad gledam pravo mene, da budem starija žena od mene, to nisam htjela da dozvolim pa. Da, vi volite mlađe pileti. Pa, mlado, dobro. Piletina se lepi za prstiće. To je to, mene sad da. Mogu kažem. Pa, sad da ti pokažem nešto vamo, šta imam neku spravu. Uh-huh. Kako kokam kokice ja. O, kokice. Eto, može si te kafu. Da skuvamo kafu, ćemo tamo. Može. To je to. Idemo. Uh-huh. Ajde. E? Ajmo mi da vidimo kako ovo. Znaš ti? Ne znam, ali kontam da je ovdje ulje, ovdje je sop. A ne, ovdje su kokice. Ove, kukuruz. Ajde, ako smiješ, sipaj malo. Ako smeš, pazi mene. Gdje je ovdje? Da. Juu. E, dobro smo tačno. Ovdje je dosta. A ja, a možda je trebalo prvo ovaj kukuruz. Nema veze. Ali to je malo za kukuruz. Kako ti se dopada ovaj kraj? Okej, okay, lepo i dvorište lepo, baš i kućica, baš fin čovjek, baš. Ne bojiš da stižeš li da nam pokažeš ovo? Evo idem. E, so isto, so. E, sol i posle. A, so, gdje so se stavlja? Posle. A, e, ovako je dovoljno, valjda? Može. Ju, ja zatvori. Upalila sam svetlo. Jel prvo upalim ovo ili stavim unutra? Stavilo sve? Ovdje. Ne, tako. Nego? Ne, tako, što raz si gledala. Zajedno smo. Ne. Nego? Prvo ide zetin. Evo ga ovdje. A ne mogu sada sipem. To mi je muka. Sad čekaj, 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 sad ću ja. Čekaj, sad ću ja. Pusti. Čekaj, čekaj. Pusti. Ne, i prosuće se. E, tako. Šta si gledala ovo? Bravo, super. Sad kad se zamasti sve. Aj, joj. Pa vidiš sad šta si gledala. Ne ide tako. Sam ti rekao, prvo ide ovako. A pa nisam znala. Ali vidiš kako si se snašao u nezgodnoj situaciji. Ne, više ne diraš. Sve zajedno ništa, sipo. Više ja da ne diram, jel? Ne diraš ništa. Sad će se kokaju. Sami će kokaju, ne diraju ništa. I koliko treba? Pa, se zagre ringla. A? Pa dobro. Znači ovako. E, ja. Prvo ide žeti. Sipaš, pa jedno po jedno. Pa onda sipiš posljedno. Sve zajedno. Pa se sipa posljedno. Doći ti ovdje slobodno. Pa se sipa posebno. Vi pazite na kokice. Izvijete ja kafa. Aj, hvala. E, da vidiš kakva je kafa. E sad vidi da sam za ženitbu nisam. E. Slobodno stanite tu, pratite ja. Proceduru. Evo ti sedi. Pa jok, mogu i da stojim malo. Ajde malo. Nije problem. Zabolit ću te nogi. Neće. Ajde, i koliko mu treba u kokice da se kokaju? 5 minuta. Evo se zagrela ringa. I koliko to količinski izađe? Pa izađe. Dosta. Od jedne kesice ispadne 20 kesice. Mislim, oni korneti. Pa super. Ja ovo stvarno prvi put ovako vidim. E. Mislim, vidim one aparate u gradu i to, ali ovako da neko drži u kući i to. Spravo. Ovo sam ja to kupio. Preko interneta. Pa lepo. Ču da vidimo sad. Neće da ti skaču. Ne, sad ću ovako. Vidiš, zagreje se. Vidiš. Da, dok se ulje zagreje. Pa. To si prvo sipe zetin, da se malo znaš. Se malo zagreje zetin, onda sipeš poslije kokice. Sad će polako kokice sami da izlazu. Sad ću da vidiš. Mislim, to nije neka filozofija. Da. Baš to je dobar. Kad ja nisam tu, samo da kokaš kokice. Da. Pauzino. Sad ti je to. Reci mi, ili imaš neki hobi ovako? Ne. Da nešto voliš da u slobodno vreme radiš i to?
Nemam ništa, ti kažem pravo. Znači kuća, posao, kad dođeš kući, jedeš... E, volim da šetam, to ti kažem, volim da šetam, evo, počinje. Volim da šetam ja. Nisam neki da sedim kući, na primjer, što mi kaže mene sestra. Volim da izađem, volim da prošetam, to nije problem nikakav. Mm. A kad je posao u pitanju, ja ne mogu. Da, da, i težak je to posao. Ja sam potpisao ugovor da mora da radim. Da, da, pa jest. Kao isto kao i vi, ne znam šta. Da. Kod vas je, na primjer, drugačije, kod me drugačije. Da, dobro, svako posao mora da se radi. Sam radim što ću, idem da hoću, zaključam u prošetam. Da. Idem na Zlatibor, češće idem, koji komši imaju apartman. Pa sve da vidiš, ako ostaneš, može, imamo nedelju dana gratis. Eto, ja na Zlatiboru nikad nisam. E, a sad ne znam šta da ti kažem drugo. To je, evo ti. E, vidiš što interesantno izlazi. Samo koka. Koka samo, vidiš. Da. E, ti to vidiš. To je pravo. E, posliješ. Poslije ovoga vodim te na jedno dobro mjesto. Vozim te u moj auto da vidiš. Lepo. Malo da te prošetam. Pošto ne znam da li u Beograd ti imaš gdje da izlaziš. Da je, ja, ne. Pa ima, ja sam ovdje neko selo da ti kažem, bravo, ovo je selo naš. Mislim ja u gradu. Da. Mene firma plaća. Taj da teretni... Da provam kaficu, da vidim kakva kaficu. Teretni život, što kažem. Sad ću da vidim. Da li gotovo? Prava muška kafa. Misliš. Možem da se ženim? Možeš. E, sad. E, sad. Sad ću da vidiš ovako. Gde se gasi? Da ja ugasim. Ovdje. Vidiš. I gotove. Vratiš na svoje mjesto. Da. E, sad vidiš opet. Znači, prvo jedno po jedno se sipa. Da. Dek se zagreje malo ringla naša, jedan pro. Ono je sad i vruće. Da, malo paziš. Da. Paziš ovako. Streseš. Ovako. Dođi, Irena, uči se. Baš interesantno. Eto, nešto novo da vidim. A, to je to. I zatvore se vrata. To je to. I sad se opet kokaju. Sad, za... Ma, ne znam, za minutu, možda i manje minuta. Kokaj se kokice. Mogli bi da okrenemo biznis? Da prodajemo kokice? Da, ovdje. To je dobro. Ja živim u Konarevu, to je kod Kraljeva. Uh-huh. Ima komšija bazen. Pa, ovo stvarno može da se iznese napolje da se prodaju kokice. Ovi ovdje ima penzionerska kafana, to je nekad bila, ali sad je 4 kockice. Aha. To drži jedna moja prijateljica. Aha. I onda kad imam slobodno vreme, izvineš, malo stavim više soli i onda bolje ide u spivu. A, u spivicu. Ovdje. A ova komšika, ona voli više ove kokice, znaš pa. A sineš mi baš ona tražila kokice, ali nisam imao. Tako da... Uh-huh. Radio sam do kasno, juče, kasno sam došao s posla. Ne znam šta ti kažem drugo. Da. Od mene ti je to sad, ti tvoje odlučiš. Si bila kod prvog kandidata ili si? Jesi, sam ja prvi. Uh-huh. Ja sam drugi. Drugi. Evo, no sad to je tvoje da odlučiš. Da, da. Gde ćeš, da. A vidjet ćemo se kako se pokažeš do kraja. Pa dobro, dobro, nije to problem nikako. Nije problem nikako. Gde ćeš da me vodiš? Jedno staro mjesto. Mnogo lepo miriš kokice. Evo domaći kokice. Domaći prave. Probajte domaći. Ja moram. Probajte domaći kokice. Mm. A nisu malo slane, treba stavimo soli. Meni ne smetaju ni slane, ni naslane. No. Ja svaka čast domaćine. Ja kad se navadim na nešto... Tako mi navadi se, slobodno. Samo jedi. Samo kokaj.
Samo kokaj. Ima kokice dosta. Ima vala dosta. Da. Da, ovo spakujemo i idemo. Idemo. Eto. Gasimo to. Idemo. Reci mi ovako, jesi imao skoro vezu neku? Ne. Jesi dugo sam? Ne. Dugo sam, pa dobro. Sam sam dugo. Već 5 godina sam. Pa da ti kažem, ono, ne, danas je teško naći nekog odgovarajućeg. Danas. Koji je okej, okay, ko nije bezobrazan, ko ne, pohlepan, ko ne traži neku korist. Ja tražim, da je dobro. Tebi normalna. Treba neka domaćica, neka koja će normalna. Da bude tu u kući, da skuva, da... Pa da skuva, ne. Ne mora ni da kuva, kuvaću ja. Pa dobro, ako već ti radiš tako težak posao, to nije lako, pa što ne bi skuvala. Ništa, pa to nije teško. Neću da gledam. Sviđa mi se super, dobra, zgodna, ne znam šta druga ti kažem. Jeste malo je niskali, šta radi, pa godine su super, ne volim stariju ženu. Da ti kažem pravo, ja samo da živim ne mogu, rekao sam odva, a ako može da živi ovdje dobro, ako ja da idem za Beograd ne mogu. Ne gubim odvojeni život, meni se ne isplati, pa bile su kokice super. Ne znam kako se s njoj dopalo kokice, kafice. Ne znam, to ona treba odlučiti za kapicu. Da li mogu da se ženim, ne mogu. Kandidat drugi mi se dopao, ovako čovjek je kulturan, okej, okay, fin, dobar. Dopalo mi se kod njega, prvo što me dočekao jeste kad sam došla, ono, popričali smo malo, pa je teo da me iznenadi, ušli smo kod njega u kuću, skuvao mi pravu domaćinsku kafu i spremio je kokice. Na njegovom aparatu, boga mi, domaće prave kokice, da bi ceo onaj aparat pojela zajedno s onim kokicama, kako su ukusne bile, ali smo kokali baš. Mogla bi, što da ne, zarađuje malo, prodaje malo, jedem pola pola. Svaka ti čas kako si me doveo na ovo lepo mjesto. Da? Šta drugo? Treba da radim, da živim s tobom u Beogradu. Da li bi živeo? Pa, sve zavisi. Sve zavisi? Da. Pa dobro, čovjek se navika. Možda nisi navikao na gužu, na slobodu. Nisam navikao na gužu, ali da ti gledam pravo, ne mogu da živim u Beogradu. Mislim, nemoj da me loše shvatiš. A ako pređem u Beograd, živim, automatski gubim odvojeni život. Pa dobro, šta ćeš? Ja ovdje živim zbog te odvojeni život. A sedim kući, na 60%, opet mi se isplati, imam izlazni aparat, sam sam, dok mogu, mogu, kada mogu. Gdje svi tu i ja, šta ću? Ne znam šta ti kažu. Mislim, nema šta se ljutiš ti tu... Ma ne ljutim se, okej, okay, kao što ja isto... Jedino baš kad bi nekoga mogla bi, ja ti garam, ali... Slušaj, ja možem na primjer da se desi. Može da se desi na primjer, da dođem mjesec, dana, dva. U Beogradu, znam, pa ti dođeš ovdje... Znam, ali da živiš kao da živiš, to ne, a, to razumela mogu, to, sam, da. To ti kažem odmah... Pa dobro, šta? Da ti kažem, to je javno, to ne mogu u Beogradu da živim, jer da je to što ima kod mene mnogo špijuna. Da, i zato što si navikao na svoj život tu i nije zato što navikao sam, nego ne mogu, imam posao i blizu mi i... Da. A da. Imamo dobar mi odvojeni život, to mi je plaćen stan, hrana, sve. Mislim, ne znam šta drugo ti gledam. Da, pa da, znam, ne bih volao da gubiš svoju intimu i sve, ne. Jednostavno pa svoj privatni život imaš pa sad, i sve. Neko pa... ne voli, naprimjer,
što sam imala se kosao nekom, pa voli što se kosao, pa... Ma, to nema veze nikako da kosi, bitno je da si dobar čovjek, da si okej, fin, kulturan, da ja, si odatle odatle. Ja govor da, da pomenim, da priča ono srbijanski... Hello! O, gde si? Ja, prekid. I prepadan, evo tu smo. Pa dođem ja za tebe poklon. Čekaj, za mene, ali ja ovo je za... za a za damu si ti pripremio? Da, ovo je za vas. Hvala. Poklon. Ti si dobio slatkište, ti dobila. Evo, ona je dobila kafu. Da misliš na njega uz jutarnju kafu. Da, dobro kafe. Kako ste? Dobro. E, dobro, volim to što čujem. Polako se bližimo kraju današnjeg druženja, pa vas ostavljam da se pozdravite i posle da čujem vaše utiske. Može? Može. Ajde, dogovoreno. Važi. Ne znam kako ćeš, ti odluči da razmenimo brojeve i kako ćemo to što... Da se pa čujemo da, telefonom i ne... Okej si čovjek, stvarno si fin i kulturan i stvarno svidjelo mi se što smo tokali kokice i sve i lepo, pa, lepo, do, do, do. Lepo mjesto si odveo. Kad ti je šansa može da dođeš ovdje, svako doba. Ima, da ću sada ovdje broj telefona moji i to je to. Da, pa. Tako da ovaj, dobro, bit ćemo mi svakako u kontaktu, pa da. Ćemo imaće, razmeniti ima, broj. Ima broj odireni da. To. Da, važi, važi onda. E, to je to. Ajde. Ajde. Bravo. Dođenja. Bravo, čao. Ovako. Če, osam. Stvari, kuo sam kafu, spremali smo kokice, šetali smo malo. E, sviđa go se auto. Dobro je ovako, lepo, mislim, ne znam sad kako da ti baš sve jasnim. Dobro je ovako, mislim, dobro naravi, ne znam sad drugo da ti kažem. Ma, moj broj telefona je 065-580-5981. Drugi je 064-925-2213. Ja sam zvani Nebojša, zvani Brzi. Sve dame koje ste slobodne, raspuštenice, vudovice, javite se na broj telefona. Prvi kandidat mi je isto bio okej čovjek, fin, isto dobar. S njim sam isto posedela, popričali smo, popili smo i vince, probali smo pravo domaće što tamo proizvode. Isto okej, fin, kulturan čovjek. Da kažem, mrtva trka između njih dvoje, ali ću biti iskrena, nijedan mi se na taj način ne dopada da bih ostala sa njima. Stigli smo do samog kraja današnje emisije. Malo je reći da smo se lepo proveli u društvu i prvog i drugog kandidata. Dragi dame, javite im se ukoliko su vam se dopali. Videli smo šta je naša kandidatkinja imala da kaže, a vama ja imam da poručim samo jedno. Da nam se prijavite na broj telefona 064-880-4085 ili nas pronađite na društvenim mrežama. Ja sam upisana xirenex, pa da vidimo da li za vas postoji ta prava osoba. Ja sam sigurna da postoji, a uz našu pomoć možda se već sutra zaljubite. Ostanite uz program Happy Televizije, mi se vidimo ubrzo. Doviđenja!